sledeće nedelje, u sredu i četvrtak, organizujemo obuku za početnike u poslovanju koja će isto biti online. I krajem meseca još jedno, eto ove godine ćemo tako da radimo, pa ćemo da vidimo kakav je efekat, prilagođavamo se situaciji. Biće još jedan program uskoro raspisan, očekuje se polovinom marta. Radi se o programu podrške malim i srednjim preduzećima za nabavku opreme. Znači, ovaj program samo za nabavku opreme, to je isključivo nove opreme. Za ovaj program je država opredelila 1.550.000.000 dinara bespovratnih sredstava. Realizuje se u saradnji sa poslovnim bankama. Trenutno Ministarstvo privrede bira po konkursu koji je bio raspisan poslovne banke i leasing kompanije koji će biti partneri na ovom programu, tako da svi oni koji eventualno ne ispunjavaju sve ova tri programa koji su raspisani mogu da sačekaju ovaj četvrti program koji će uskoro biti raspisan, tako da generalno postoje programi za sve, znači kada je reč o nabavci opreme, a od ova tri znači programa imamo i za tekuće održavanje proizvodno poslovnog prostora, i za nabavku dostavnog vozila, i za operativne troškove, za one koji posluju duže od 2 godine imamo i kupovinu, odnosno izgradnju proizvodnog ili poslovnog prostora, tako da zaista treba iskoristiti programe Ministarstva privrede jer su veoma povoljni uslovi.